Samo Jelko. Ne može na ove da se popne, zato A ti ne možeš da se penješ, ne smije niko da se penje. Goco, jesi ti sutra prva? Nemoj zaborav Dijen da čestitaš rođendan. Ma gde si pošla? Ma gde si pošla? A nismo ništa skupili. Nismo ništa skupili. Tea, gdje si? Ajde dođi kod mame, Doroteja. Bravo! Brzo dođi kod mame, brzo dođi kod mame. Brate, niko neće. Bravo! Bravo! Doroteja, niko sam tebe ne jede te loptice, samo da znaš.